I want it, okay. I got it. Peš. Lepo si parkirala. Laura. Da se ceo zidić. Za trudnicu koja je sada i pa meseci trudna, to je super. Konačno malo ja da ne vozim. Vozi Steva i taman ja da iskoristim da vlogujem. Dobar dan, dobrodošli u novi vlog. Trudnički. Idem sad na jedan baby shower i jedva čekam da vam pokažem kako će to tamo sve da izgleda, odnosno jedva čekam i da vidim i tamo da dobijem inspiraciju za svoj baby shower. Ti ćeš biti pošteđen toga jer dolaze samo žene, tako da ću praviti samo za žene. A pojma nemam još uvek kako će to izgledati i moram da požarim s organizacijom jer pored toga imam i selidbu, imam i kupovinu baby stvari. Imam i redovan posao, tako da, a imam i veliki stomak, tako da treba se izorganizovati. Na baby shower kasnije samo 40 minuta, u mom stilu, ali dobro. I to bi bilo to što se tiče ovog uvoda, vidimo se. I stigli smo. Kako je lijepo, ali i tortu. Pa preslatko je. Kao tetka, svaka čast. Ništa bez tetke. Ništa bez tetke. Hajde, mame. Ajde. E to. Još preslat. Maksime, jesi ljubio devojčicu? Kako ste slatki. Ti ćeš njega. Maksime! Dobra promaja, pazi da se ne ugasi. Ti se namesti lepo. Dođi! Vidi tortu, Maksime! Šalji poljubac, Maksime! Poljubac! Za batu! Poljubac! Uplašili smo se! Koliko dugo gore svaka čast. Vruće. Moje parče. Meni je zabranjeno slatko, pa ja uživam dok tebe gledam kako jedeš. Nogice sam već bojala, sad jedem slova. Inače,
pokušam zajedno da nastupati u kadru. Dišite. Bravo! Kakvi ste medići? A vidimo što gleda u kameru, vidi. Moj neki, opa! O! Evo sa slavljenicom da se snimi. Slavljenica. Mami, nije moj rođendan. Pričam sa svojom sestrom i kažem joj, ona, što ti ne bio ovdje pravo baby shower? A stvarno mnogo lepo, posle onako zemljom dječaka, sve plava i lepo. Samo da ti ostavim. A kaži ti neki savjet za baby shower, šta bi preporučila mama? Da bude ovako lepo kao ti. Da se manje stresiraju. Da se biti okej okay i da prepuste drugim organizaciju. Lako tebi na tvoj sestri, morat ću da ukradem, definitivno. Može, može. Kad si mi nečala sašila hajde za jedan dan, to mislim da je jasno kako se uspjela. Desilo se, ordinjer. Svaka čast. Mnogo su lepi balon. Spokoju kako se lepi. A gdje nam je sestra? Gdje nam je Andreja? Lepa su. I kako će beba da se zove na kraju, smo odlučili? Ne, mislili ćemo da imali smo anketu, pa ćemo da vidimo. E, to je super. I da prelomimo. Da, evo ovdje smo. Svi smo opisivali predlog za ime na M, pošto se mlađi zove Maxi, stari zove Maxi, i predlog generalno za ime, i sve smo napisale poruku Tijeni, što je mnogo lepa ideja, pretpostavljam Andreji. Prelepo, prelepo. Dođi Maksime! Dođi, snimam. Snimam. A vidi kako gleda u kameru, znači ful je profi. Evo i napisao su Bertke dres. Una, dođi da te vidim. Una, ide se klikat, Una. Da ti vidim koje su ti boje okice. Dođi. Dođi, molim te. Kako slatka. Ja, da vidim ja te lepe oči, wow. Ja ti kada se vidi, odjedno samo je napravljen fatalno. Da, da, stvar mi nije delovalo, znaš. A zato što nije se nešto što niko pretjerano obraća. Bjeda. Čekaj, tetka, da se ti snimimo sam jednu. Ogledalo, ogledalo. Ogledalo. Cijele. Sudar glavama. Tetka se najviše voli, tako da, eto, da znaš, ti si dupla tetka, svaka čast. Dupla tetka. I svaka čast na organizaciji, čak i na tom stylingu moram da te snimim. Ja sam deo dekoracije. Sada dam tebi da ti snimiš moj styling, ali s te strane kao. Ja sam probala u pojavi tomoj da se uklopim, jer si truda ne možeš baš tako lako da nađeš hajinicu, pa je ovo bilo najbolje što sam uspjela, plavo-crveno. Kačka, dobro, slaže se uz medu, slaže se uz medu. Sada naprimo. Andreja! Zvolite. Već samo to nijem. To. Hvala, Andreja! Ćao drugari, ajde malo drugačiji kadar da vam snimim. Sakrim kameru i evo me. Dakle, upravo sam došla sa premijere Game of Thrones i gledali smo u bioskopu prva epizoda posljednje sezone. Pišite mi u komentarima ko gleda i prati Game of Thrones. Ja obožavam i sada ću da krenem da gledam one epizode koje su mi preostale. Stigla sam do treće sezone, gledam sve od početka. Do treće sezone i pete epizode i sada nastavljam to da gledam. Tako da moram samo da podelim i u ovom vlogu oduševljenje moje tom serijom. I ne znam koliko će ovdje lepo da se vidi, ali nosim Tiba Close odeću za trudnicu. U pitanju su trudničke pantalone koje su jako slatke i preudobne, što je najbitnije. Mnogo mi se sviđaju. Ćao, Medo! I
veliki izazov sad već u 8. mesecu naći neke dobre outfite i pantalone koje su mi udobne. Ovo će izdržati i do 9. Ima prostora, tako da to je cool. Prvo da vam pokažem moju majicu. Mnogo voda, ne znam kako da upadnem u kadar. Evo, probat ću ovako. I kao što vidite, divna kućna atmosfera, baš i nije. Zapravo mali update jeste da, kao što možete vidjeti na Instagramu, da se nalazim u bolnici. Detalje ne bih sada da delim, znam da će sve dobro da se završi i kada se bude završilo ja ću detaljno sve o tome da vam ispričam. A do tada morala sam ovako da snimim vlog. Našla sam jednu praznu sobu zato što su praznici, pa sam imala tu sreću da se izolujem. Inače, danas mi je 11. dan i bukvalno nisam imala jedan trenutak izolacije da budem negde sama. Pa čak i u WC-u stalo upadaju. Šalo na stranu. Dan pre nego što sam završila u bolnici sam izabrala neke divne torbice koje želim sad sa vama da podelim. Tu su bež, roze i zelena torbica. Svaka ima fantastičan dizajn, veoma su lepo osmišljene. Ono što mi se najviše sviđa kod My Lovely Bags torbica jeste činjenica da su timeless i da su veoma kvalitetno urađene. Nisam vam do sada nikad pokazivala tu vlogu, uglavnom ste imali prilike da ih vidite na mom Instagramu, pošto sam dobila puno upita, žela sam ako i kroz video da vam pokažem kako to zapravo izgleda i da vam pokažem prolećne novitete. Pišite mi u komentarima definitivno koja vam se najviše sviđa od ove tri torbice. Beži tu onako za uklapanje u sve, roze je tu da bude girly i classy, a naravno moj favorit je ova smaragdna zelena, zato što prosto sam opčinjena tom bojom i obožavam torbu u toj boji. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče ovog vloga. Danas je subota, imam još jedan dan i onda konačno ulazim u 34. nedelju trudnoće. Tako da gledamo da što duže Barbara i ja izguramo. I to je taj update vezan za moje stanje. Tako da nisam izašla iz bolnice 11 dana, ali svakako najbolje da on odredi kada ću, jer naravno najbitnije mi je da on bude dobro i da sve bude u najboljem redu. Sad sam bila u njihovoj spavačici, ovo mi je dono stelo i moram da priznam da se divno osjećam. I da ne koristiš. Šta ne koristi, Ana? Da, morati smo upozorjamo da ne koristi ovaj trenutak, ovaj slabosti da me snima. Razumeš? Uđe se sam nešto razbežala, evo da je bolno. Šta radiš? Danas je koji dačan? Mama je bilo posle do dva. Subota 27. Ja sam žurim, idem na snimanje, znači moramo da požurimo, Ana kreće. Kreće snimanje u sugu. Niste normalno. Ja vam nešto treba da pošaljemo. Ja, pomiluš. Smiješno treba. Steva, ne mogu da radim, učem ustavimo, razumiješ? Na posao me deranžiraš. Sam,
tako da sam, mislim, Borici, zahvaljujući Jare, izvela me. A inače, saznala sam danas da je neka trudnica posle ručka, ručak sobe služi 12 i kao otišli iz Borice, sa zonu, svi tražili, nema nigde. I oni su 6 vratili kao da si bile već zaškrinali. Bez otpustne niste, ono kaže, ne skopno da bije festival, to prošćete. Tako da... Znala ste li to? Nije. Carski. Tako ću ja. A ja ću onda se farbam. Isti. Ako mi se vidi stvarno da to može, pa će se bolje, ali ko ne raz. Spremam se zimlje, spremam se za maternity shot. Polici. Ana je tu došla mi pao mjesec frizuru, tako da bit ću ponovo lepa, osjećam se ponovo kao ja, ne opisam je osjećaj. Hvala ti, ja. Koji ste evo? I kao što ste vidjeli, Ana Nikolić me šminkala, tako da mi to mnogo znači, zato što se osjećam kao normalna ja. I ovaj dan je zato zaista poseban. Hvala puno što ste gledali ovaj vlog i vidimo se uskoro u sljedećem. Ćao!